Bolest koja ih vezuje za kolica nije ovladala njihovim duhom, koji je, kada bi ga upoređivali sa mišićima, istančano oblikovan, lep i jak. Društveno aktivne, ali ne toliko na društvenim mrežama koliko u onom pravom neposrednom kontaktu sa ljudima, žene iz udruženja paraplegičara Fruška Gora Srem bave se raznim ručnim radovima. Heklam, vezem, to zanimam se, prolazi me vreme pre i tako. Ne padam u depresiju, s tim se, to me leči, to me daje mi hrabrost da idem dalje i onda sama sebe zaposlim. Štrikala sam, bila sam zatrpana sa čarapama, sa džemperima i volela sam i radila sam. 28 godina sam teško, mislim teška povreda i nisam kadra. Sad ima jedno 10 godina da ne mogu. Svoje rukotvorine prikazale su na prodajnoj izložbi povodom 8. marta, a pored pokazane kreativnosti, izložba za cilj ima i da se obezbede dodatna sredstva za funkcionisanje udruženja, čiji rad znatno podržava lokalna samouprava koja je finansirala i ovu izložbu. Pre svega, cilj svih ovih vidova okupljanja jeste druženje. Između ostalog, i pokazat ćemo i ono što možemo da napravimo, ali svako naše viđenje, svako naše druženje je prilika da popričamo, da razmenimo iskustva, da jedni drugima kroz razgovor pomognemo, jer imamo mnogo što šta zajedničkog i zajedničkih problema, pa ih zajedno možemo i rešavati. Prvi dan izložbe nije bilo puno posetilaca, ali u udruženju ne gube volju i nadaju se da će u budućnosti privući više pažnje javnosti.